Ja li nađem ova gata, da mi je brate posteljina. Neko mi diko posteljina, ljudi. Ovi u lomcu. Ne da pije. Neću. Neću šoj. Deja, neko mi goca, tražimo tebe luk. Dok si tu. Ajde. Ema, da. Svane te gledam, što mi ženiš ko? Ne vem. Čudno. Čudno me gledaš. Pa zaljubljeno. Sigurno si moja armija. Vidiš kako su reagovali odmah moja armija. Ne mogu, nije mi dole, pala sam preko 30 kifica.